Gošće nam dolazi iz javne ustanove Narodni univerzitet, gospođa Vesna Marinković-Stanković. Dobrodošli. Bolje vas našla. Pa ovako, najavit ćemo međunarodnu likovnu koloniju, jel tako? Tako je. Koja po redu, ko će biti gosti, koliko dana će trajati, sve nam recite. Pa, ovo je nastavak kolonije Prohor-Pčinjski i ta kolonija Prohor-Pčinjski koja je bila vrlo značajna ili obuhvatala celu ex-Jugoslaviju i ovo vrlo vredna dela su nastala u toj koloniji. Nju su bili organizovali tada Radnički univerzitet i Kulturno-prosvetna zajednica Kumanova. I ona je trajala dugo, trajala je do ratnog perioda. I sada veliki broj dela je tu nastalo, veliki broj eminentnih umetnika je učestvovalo na toj koloniji i sva ta dela se nalaze u depou Narodnog muzeja. 2002. godine sada Narodni univerzitet je osetio potrebu da nastavi sa tom tradicijom i od 2002. godine, to se sad zove likovna kolonija Vranje, ona je podržana od strane grada naravno, i ima međunarodni karakter. Osmišljeno je tako da 7 dana, 7 umetnika rade u prostorijama likovne radionice, koje su zaista idealni za rad. Tu je i divlji kesten, i dvorište, gradski park, tako zelenilo, sve. Oni se vrlo lepo osjećaju u tom prostoru. A sva dela koja nastanu na koloniji takođe idu, se fotografišu, zavode i idu u legat grada. Znači sve je to neko bogatstvo koje ostaje budućim generacijama i to je u stvari najlepše nešto što krasi ovu koloniju. Eto, to je to. To je lepo da ste nam rekli, da ste podelili sa nama i da prosto svi naši gledalci imaju priliku da znaju da sva ta dela koja nastanu, dakle, jesu, pa, ne u vlasništvu grada, nego krase naš grad uopšte kada se kaže Vranje, to šta sve Vranje ima i poseduje, to su i ta umetnička dela. Tako je, ali oni ostaju i budućim generacijama, da ona će svedočiti o jednom vremenu. Mislim, to je najbitnije. Ko će sve doći? Umetnici iz kojih država? Pa ove godine imamo jako bogatu likovnu koloniju. Dolazi Marija Mazurina i ona je iz Moskve. Akademska umetnica, sve su akademski umetnici, jedna izuzetna poetika, izuzetna umetnica i mnogo mi je drago što će doći prvi put. Evo, imamo drugi put da nam Ruskinja učestvuje, ali ovo je prvi put da dolazi iz Moskve. Onda dolazi Dragana Stojanović-Savić iz Grčke, ali Dragana već 20 godina živi u Grčkoj, izuzetna je, ona se i udala za Grka, izuzetna umetnica i drago nam je što ćemo i nju da ugostimo. Danilo Vuković, on je jedini koji je iz naše zemlje, on dolazi iz Trstenika i to je jedna divna saradnja koju smo mi uspostavili sa Trstenikom za vreme dečije likovne kolonije. Dragan je direktor Narodnog univerziteta, ali i grafičar, i mi smo uspostavili jednu tesnu saradnju sa njima, oni takođe imaju i galeriju, tako da će se u budućnosti videti razmena programa između Trstenika i Vranja. Onda Kostin Brate Anu, on je iz Rumunije, prvi put takođe imamo nekog iz Rumunije, fantastičan umetnik, juče me oduševio, juče smo se dopisivali, ja sam se njemu obraćala na engleskom, ali on se meni obraćao na srpskom, što je izuzetan znak ljubaznosti i poštovanja. Zaista. Lojze Kalinsek, on dolazi iz Slovenije, jedan fantastičan autor, mnogima poznat. Saša Bogdan iz Dervente, Bosna, i Desislava Getova iz Bugarske. Mi takođe iz Bugarske imamo zaista jake umetnike i vrlo tesnu saradnju još od 2005. godine sa njima sarađujemo, počeli smo i sa Hrvatima, tako da su sad svi zainteresovani, mi vrlo lako napravimo sastav daleko unapred
same kolonije, jedno 2-3 meseca pre, i imamo izuzetno interesovanje umetnika iz inostranstva za našu koloniju, jer im zaista pružamo i maksimalno dobre uslove za što su zaduženi. Stvarno hvala gradu. Tako je, da. Na tome, da. I Narodnom univerzitetu koji se trudi da to održi na jednom vrlo visokom nivou. I ja sam učestvovala na mnogim kolonijama, ali mi im zaista pružamo veliku mogućnost i dajemo im sve da mogu da ostvare vrhunska dela. Kada počinje likovna kolonija? Likovna kolonija počinje 14. Zapravo oni dolaze 14. A odlaze 21. Ono što me isto raduje, to je što oni rade u prostorijama likovne radionice. Likovna radionica pre svega ima zadatak da pripremi i priprema mlade ljude za polaganje prijemnih ispita. Ove godine smo razbili svi na prijemnim ispitima, pokazali isto veliki uspeh. Svi ti mladi budući umetnici prate rad ovih starijih umetnika. Veliko je interesovanje i građana za ovu koloniju, tako da je ta saradnja sa umetnicima i sa građanima zaista zadivljujuća. Umetnici će se upoznati sa svim kulturno-istorijskim spomenicima, iće do Prohora, do Vanje, videće Beli most, videće muzeje. Upravo sam to htjela da vas pitam. Tako je, sve šta ćemo da... Šta je sve po planu i programu predviđeno da naši inostrani gosti dođu, odnosno imaju priliku da vide i obiđu od znamenitosti našeg kraja? Pa, bukvalno će videti sve. Od muzeja, galerija, kažem, Prohora, sve će videti, jer njih sve zanima. Njih čak zanima i čaršija gore, da oni vide kad čuju muziku i ovo, da. Zanima ih uopšte duh grada i verujte mi, svi su oduševljeni sa Vranjem. Da. Svi žele da mu se vrate i ja kad čujem mnoge mlade Vranjance ili uopšte Vranje, pa kad mi znamo da pocenimo svoj grad pa da kažemo jao, samo pobeći iz njega i sve, a onda vidim ljude koji mu se stalno vraćaju. Da. Koji ga stalno vole. Pa evo, mi imamo i splitsku umetnicu Evu Meštrović koja se stalno vraća Vranju i koja tvrdi da je Vranjanka, mislim. Koja živi u Splitu, a hoće da bude Vranjanka. Mi jednostavno zaista imamo grad koji ima dušu. Jeste, upravo tako. To je, ja mislim, najupečatljiviji slogan koji je mogao da opiše naš grad i uopšte ljude u ovom gradu koji živi. A jeste, i mi stalno pričamo, jao, grad nam je nesređen, grad nam je, a oni stalno potenciraju kao grad mnogo lep, mnogo tako čist, je. Mnogo divan. Yes. Tako da izgleda, mi ne vidimo dobro. Da. Izgleda. Htjela sam također da vam, prosto da se prisjetimo onog što je bilo prethodne godine. Imala sam to zadovoljstvo da pratim likovnu koloniju i da razgovaram sa umetnicama koje su bile, kako se ja sećam. Bila je jedna umetnica iz Čačka, iz Bugarske, iz Severne Makedonije, ne mogu tačno da se setim ko je još bio, bila je jedna iz Ukrajine ili Rusije? Rusije, ali da? Iz ruskog dela Ukrajine. Eto, i imala sam priliku da pričam sa njima i kao što ste i na samom početku opisali, prelepu atmosferu u dvorištu galerije i onaj divni kesten i sama priroda koja iz parka dolazi i kako su one sve to u samom dvorištu na travi radile, stvarale, bilo je zaista prelepo. I baš se sećam reči umetnici iz Čačka koja je rekla da će dovoditi i decu sa kojom radi. Tako je, to je Ivana Knežević i mi sa njom imamo tesnu saradnju jer i ona ima likovnu radionicu, da. Pa smo vrlo često kontaktiramo i to je isto jedna saradnja koja će biti trajna. I upravo ono što pričamo o tome kako gosti gledaju na naš grad i kako ga vole i sa radošću iščekuju ponovni dolazak, tako je i Ivana pričala o našem gradu, samo u superlativu. Da, svi oni, još prošle godine su se tako družili da je to bilo stvarno divno, a ja očekujem, u stvari svaki godine tako. Da, rekli smo više od 20 godina tradiciju ima likovna kolonija. Pa 20, ovo je 21. po redu, bila bi 22. da nije bilo korone, tu smo napravili ovo pauzu. Dakle, 7 dana će trajati i kada će biti izložba? Kako to funkcioniše? Izložba uvek bude septembra. Mm-hmm. E sad, tu bude za 7. ali ne mora da se može da bude i 5. 6. i tako.
I kao što ste rekli, veliki broj naših sugrađana dođe kako bi ispratio i pogledao sva umetnička dela koja su stvarana. Nećete verovati, ogroman broj. Pa pogledajte, mi sada trenutno u likovnoj radionici radi 63 polaznika, što je veliki broj. Da. I sad svi oni dođu da vide, da posete koloniju sve, ali oni ne dođu sami, dođu sa mamama, tatama, sa dedama, pogotovo ovi koji se pripremaju za fakultete, ali i mali polaznici. Imamo izuzetno talentovanu decu i građani Vranja koji čuju, umetnici, i njih moram da pohvalim. Tako da je to ogroman broj, a umetnicima mnogo znači ta razmena energije i to što vide da se interesuju ljudi za njihov rad, a i to je jedinstvena prilika da vidimo zaista vrsne umetnike kako rade, jer mi ne biramo slučajno te ljude koji dođu. Mi sarađujemo sa mnogim umetnicima, sada kažemo, evo, ovo je već 21. po redu, uspostavili smo trajnu saradnju sa mnogim umetnicima iz mnogih država, tako da mi biramo umetnika i umetnik dolazi po pozivu, znači biramo jedna dobra i kvalitetna imena, jer brinemo o legatu grada. Naravno. I za sam kraj, šta još očekuje sve vas u Narodnom univerzitetu, pa do kraja, ajde da kažemo, godine, ali nakon ove likovne kolonije, šta imate u organizaciji? Pa Narodni univerzitet uvek je vredan. Likovna radionica neće stajati s radom. Ja sam uvek pravila pauzu avgusta, sad verujem da ćemo stručno naći stručnu zamenu, jer su deca počela da koriste leto i njima leto u likovnoj radionici mnogo znači. Takođe ćemo raditi i letnji atelje u galeriji Narodnog univerziteta. I to je takođe jedna fantastična manifestacija koja je zainteresovala mnoge studente, pre svega Fakulteta umetnosti, koji uvek žele da učestvuju u tome, a ili i naše sugrađane koji nemaju svoje ateljeja, pa će u toku avgusta moći da radi u galeriji, a isto će sugrađani moći da ih obiđu i da vide na licu mesta kako to sve funkcioniše. To će takođe biti izloženo kasnije. Tradicionalno su kursevi stranih jezika, zanatska zanimanja, i to je jedna velika stvar. Zanati su sve popularni, tako da Narodni tu mnogo doprinosi. A sve ostalo pratit ćemo. Pratit ćete. Da. I ja vam mogu da se zahvalim, jer vi nas stalno pratite i stalno nas podržavate, tako da to svakako mnogo znači. Hvala vam na tome i zato smo tu da bi svim našim gledaocima preneli šta se sve to zanimljivo dešava u našem gradu. Vesna, ja vam zahvaljujem na ovom gostovanju i na izdvojenom vremenu, a 14. se zvanično i vidimo da otvorimo likovnu koloniju, pa da vidimo ko su to naši gosti. Da, ali još sam nešto zaboravila da kažem. Izvolite. Što isto imamo u pripremi. Isto u pripremi imamo jedno veliko iznenađenje, ali veliki događaj. 16. septembra, baš na rođendan Zorana Petrušijevića Zopa, koga ja smatram jednim od najvećih umetnika koji živi na planeti Zemlji, a koji je Vranjanac, imat ćemo retrospektivnu izložbu Zorana Petrušijevića, što će biti jedan ogroman događaj. Eto i to pripremamo. Eto, hvala na toj ekskluzivnoj najavi. Hvala. Još jednom hvala. Hvala i vam. Poštovani gledaoci, imali ste prilike da čujete da 14. jula u našem gradu počinje 21. po redu Međunarodna likovna kolonija. Trajaće 7 dana, a kao i prethodnih godina, u septembru mesecu svi ljubitelji likovnih dela, umetnosti, imaće priliku da pogleda izložbu slika i radova sa likovne kolonije.